Pišavamo muziku, Mila Jurković. I jedna gospodine, odegrali su na Milana, a Đukić na Majena. A će biti zanimljivo, ovo je veliki vodoj. Sve se povlači okolo. Čekaju, gospodovani i krešnjori. Nema mišljača. Pošta, pošta, pošta. Ajmo navijati. Ne sam malo sačka da ću proći. Sada bučaj! Gdje je sudo, kreni se malo. Ne bude za konje su. Nemoj priči za konje. Pozdravite dolje, molim vas. Da ne bude samo tako. Sule! Da bio! Hvala je rani. Držite priču, trebate mu sada ljudi u ovoj strani. Sve, to je bolje za nekutka Josima. Znam da je bolje.